naravno novogodišnju najslađu puzijadu. Kako će sve izgledati i šta nas očekuje, otkriće nam najzaslužnija za puzijadu Valentina Katić. Valentina, izvoli. Članovima benda. Ali mogu i za članove benda, ali i za bebe. Nakon što bebe budu puzale, mogu da vam... Pa, ovo je srednja veličina. Srednja veličina, dobro. Valentina, kao... decembra u jednom fenomenalnom shopping centru. Vidjet ćete više informacija, potražite na Instagramu ili na Facebooku Savjetovališta Bebiron, gde ćete naći kompletan program. Takođe i te neke takmičarske roditelja za taj malo stariji uzrast od 2 do 4 godine, šta bismo mogli i kako bismo mogli da organizujemo. I onda smo mi, šta je ono što je važno, znači od 2 do 4 godine, to je ta neka ravnoteža na kojoj svi radimo. I Balance Bike, imamo trku za najslađeg Deda Mrazovog pomoćnika. Dobro, o tome ćemo nešto kasnije. Kaži mi, koliko beba može da se jada po redu do sada? Ovo je 30. puzijada po redu. Jeste jubilarni broj, ali i nova godina. I šta ćete lepše nego kada beba puzi sa savjetovališta? Mi radimo i taj zabavni deo, a to je da dođete, da se dobro provedete i da učestvujemo. Znate, ja ovde da dođem da ih dočekam. Plašica. Ajde. Evo, flašica, lizalica. Hoćete ja da ih pustim? Viktore, hoćeš da dođeš? Vidi šta imam. Vidi, Nado. Zavisi sve od njihovog raspoloženja. I tako to izgleda na puzijadi. Ovo je sasvim... Jeste. Ovo je očekivano. Nemo, jer ja predlažem ovako, da mi njih tu ostavimo. Zato sam i pokrenula savjetovalište Bebiron, koje postoji 7 godina i broji 100.000 mama. Jako sam srećna zbog toga, zato što je to stručno savjetovalište u kome rade lekari, pedijatri, ginekolozi i patronažne sestre, koje 24 sata besplatno odgovaraju na sve probleme roditelja. Ono što je najvažnije, to je moja misija je bila i moja želja je bila u stvari da to bude besplatno. Nekako roditeljstvo je mnogo zahtevno, mnogo traži odricanja, stalno se nešto preispitujete, da li ste sve dobro uradili. Onda svim roditeljima, sigurno ste dobar roditelj, čim ste toliko zabrinuti. A zašto sve brinu? Znamo da roditelji imaju da brinu i temperaturu je 37,5 i to je već briga. To sam ja bila, zato sam i ovo pokrenula. Ja zovem ovako moju pedijatricu, ja kažem, dobroveče, kako ste? Ništa, Valentina, evo slavim slavu. Dobro, evo ovako da vam kažem, srećna vam slava. Klik, tako je, tako je, da. Tako da ja sam upravo bila ta mama koja se stalno preispitivala, svako bori sa različitim problemima, ali ono što hoću da kažem, prosto budite sigurni i čim se vi pitate da li ste dobar roditelj i da li ispravno radite, sigurno ste dobri. I moj savjet vam je da što... Pa i to spavanje je drugačije. Da li je? Pa, znate kako, u principu svaka porodica treba i spavanje da prilagodi sebi. E sad, ja sad moram da kažem, da ne bismo mučili bebe, vi slobodno možete da idete, jer znam da su jako umorni i da su, sad im je vreme za spavanje i zato su malo bili i... Sada ćemo mi pozvati malo starije. Hvala vam najlepše. Ćao, Nado, ćao, Viktore. Divni ste bili, ulepšali ste nam. To je isto i deo posla i roditeljstva, kada možete da radite više stvari od jednog. Multitasking. Znači, i da vodite razgovor, ali i da pratite šta se ide. Valentina, ajmo sada da pozovemo dečake. Dečaka i devojke. A gde je ona ruža što sam ja videla malo pre? Gde je nestala ruža? Kako se vidimo ko će da bude brži? Hoćemo da pogledamo? Ajde da vidimo ko će da bude brži. Ovde je start iza ove zelene linije. Evo ovde ćemo da stanemo, jel može? Evo Njegoše, ti ovde, ti u sledeću trak. Vraćamo se nazad, pratite jedan dobar dan. Mnogi od nas su bar jednom videli majku i baku da nešto pletu i ta sećanja izazivaju toplinu, a i te pletene stvari najčešće dugo čuvamo. Danas imamo posebno zadovoljstvo da najavimo dve gošće koje će nas uvesti u svet pletenja, pokazati nam tehnike, ali i objasniti kako nas pletenje oslobađa od stresa. Sa nama danas Milena Jovanović-Deljanin i Milica Prodanović. Dobrodošle. Šta je to što vi pletete? Filipe, ili kod tebe? Gde? Aha, vratio si. Ja sam napravio
A ti si završio, on je odradio svoj deo i ostali članovi benda će isto to da rade. Šta ste nam vi to donele? Pa ovde sam donela jedan uzorak na kom se vide više različitih i da neko može da kaže da ja znam da pletem. Dobro. E sada, nauče i da pletu. Kako ste došli, ne žene i muškarce i sve ljude koji žele da nauče da ne pletu, kako ste došli do ideje da, Milena, napravite ovu online školu? Pa u suštini snimamo kurseve, bukvalno za ljude koji nikad nisu uzeli igle u ruke, ali su negde prepoznali da pletenju i kad je pletenje, pa i pustovanje vune. To je tek jedna veština koja onako jako zvuči retro i zaista je stara, još ono kaže legenda iz Noeve barke, ali se sa njom prave ešarpe koje se nose po gradu, po svetu, šeširi sa svilom, kaputi i tako razne stvari. Naravno, tamo na našoj platformi se nalaze i drugi kursevi izrade nakita i među mlađim ženama i među ženama koje su trudne, kao i moja koleginica Milica, koja sad ovako malo više plete nego prošle zime. Mislim, stvarno... Ima više i vremena. Nema. Nema? Još uvek ne, ali mi pletemo i na poslu ponekad. Ja sam počela na javnim mestima i... Zanatom. Da, ja sam krenula otprilike pre nekih 2 meseca. Njeno i možete slobodno. Evo ja ću zeti šal da nastavim. Zadala sam danas zadatak da završim ovaj šal. Ovo je čerka za... Ima još malo posla, tako da... Pa tako malo povučem. Mi imamo obezbeđenje konsultacije sa ženom koja to radi. Ovo je Filip pokvario. Filip je stvarno više štete nego koristio. Ali Filip nije tu pobegao. Ali Renato zna da plete. Da, jedno je napred, drugo je... A pa dobro, dobro, to je napredni bod. Pa evo mene na vašem kursu. I znamo kada su žene u drugom stanju, imaju različita raspoloženja. Koliko vas negde opušta pletenje? Pa mene onako prilično opušta zato što kada, ne znam, ja volim i da čitam, volim i da gledam filmove, ali... I samim tim kad mi svi se trudimo da neke misli razne umire, i kad izađemo iz toga i ostavimo igle, kao da smo se negde, kao smo bili u nekom spa centru, ću kažem igle i kad neko pokuša da me iznervira, ja neću da se ništa nerviram, samo uzmem igle i kao, ha, šta si rekao, nisam ništa čula. Tako da, zaista jeste, recimo u nekim... To smo istraživali u nekim državama, trudnicama u bolnici daju. I opet, još jedna stvar, mi smo recimo sarađivale sa ženama u sigurnim kućama i prošle godine u novembru su sve žene u sigurnim kućama dobile paket definitivno raste i samopouzdanje. To je još jedan benefit. Znači, jedno uverenje da smo mi sposobni da stvorimo nešto konkretno. I naroče pozivima za internetom. I nekako sve to nije tako konkretno. Sve to, budemo iscrpljeni na kraju dana, a malo toga je da mi saista možemo da kažemo... To sam danas uradila. E, a kad ovako... Uspjeni da pokažemo baš konkretno. Ja baš volim da nosim taj svoj šal i da pokažem konkretan rad šta sam ja to uradila i koliko sam se poverila. Tako da upravo... Trudnoća, ona i menjaju se raspoloženja i naravno ne možemo uvek da se osjećamo i dobro, ali ovo je očigledno... Jeste. Da. Koliko imate korisnika? Imamo baš dosta polaznica, recimo... pa čak i preko 2000, nas kontaktiraju žene iz celog regiona. Pravimo neki džemper, pravimo neki šal. Tako je. E, sa nama danas je i Renato Hentz, tako da vidit ćemo kako se on snalazi sa ovim... Dobrodošao. Bolje te našao, hvala na pozivu. Hvala. Ako je tako suđeno, ja sam mislila sad da ćemo to da čujemo. Ako nam je tako suđeno. Ako nam je tako razdvojili. Jedno vreme, dugo vremena se nisu videli. Neki su u inostranstvu, neki su ovde. Pa se onda se... Su? Rade Radivojević, Rade Vučković. Koliko ima pesama? 9? Mladen Bijelić. Da, ima dosta, dosta. 9 pesama, da. 9 pesama. I koji je to neki pravac? Kako da kažem? Pa mogu ti reći da su to festivalske pesme koje sam ja na ovom CD-u i onda svi smo zadovoljni. Tako da je to... Tako znači festivalske. Podseća na ono staro. Treba poslušati. Kako da ne? Sada, evo, baš često pričamo o tome da imamo i nove pravce i sve se nešto menja u muzici, na muzičkoj sceni. Jeste, mada ja muzika za jednu dobru Mikija Jevremovića jedna pesma. Dobio sam usmeno, ali mi treba napismeno da bih to mogli da objavimo u PGP-u. Imamo još 2 pesme koje su, jedna je gotova, druga se privodi kraju. Julijana Mitrović je autor te pesme, tako da čekamo i očekujemo tamo negde na proleće, ja mislim. Na proleće već? Pa da. Pa taman da se ovaj album... Taman prvi Smederevo, Pančevo, 24.
ili obrnuto, ne znam, moram da pogledam u kalendaru, 26. Već putujemo, da daješ, već putujemo za Kanadu da, da i vraćamo se, Bože zdravlja, 17. iz Kanade i tako. Uglavnom se tamo dobro sluša muzika. Zašto? Zato što ja volim taj malo stariji pop rock i volim to što... Oni su to zapamtili kada su... Zapamtili kada su otišli tako, i to je to što vole tako. Odavde. Da. I ovo je baš pesma za te ljude koji su otišli tamo. Tim povodom je napravljena pesma. Pa Rade Vučković je pisao tekst za sve one koje volimo. U narednom periodu, tokom decembra i januara, u Nacionalnom teatru novogodišnju božićnu atmosferu živit će neki od naslova sa aktuelnog repertoara koji se na pozorišnim scenama širom sveta tradicionalno izvede u ovom periodu. A ovog vikenda na sceni Raša Plaović biće izvedena opera za decu Snežana i sedam patuljaka. Naše gošće su glumica Braknikica Sebastijanović i operska pevačica Nevena Đoković. Izvolite. Kako ste? Hvala, hvala. Ovo su generalne probe, je li tako? Tako je. Kako evo, sad smo sa probe. Sada sa probe. Da, pa, da. Jeste uspjeli da skinete šminku? Jer na generalnoj probi ima i šminka? Danas nije. Danas, da, da. Inače ima, ali danas je bilo bez šminke. Tako da ovo je sad. Ankice, tvoja uloga je uloga naratora, je li tako? Da, ja ne pevam. na opštu radost. Od glumaca da mi kažu da im nešto nije bila omiljena knjiga, ali posle kada su igrali predstavu zavoleli su. Kako su tekle te pripreme? Ovo je opera za decu i retke su opere kod nas za decu. Da. Pa da, Nevena ima više iskustva sa time. Ja nikad nisam gledala operu za decu. Prosto nisam imala priliku. Ja stvarno ne znam ni da li ima još neka opera za decu kod nas. Premijera i repriza. Jer je bio jun, završilo koji je njima tako bliza kao što je Snežan i sedam patuljaka. I zaista sam srećna što je uprava Narodnog pozorišta prepoznala tu potrebu da... A kojom brzinom su otišle karte? Mogu misliti, ili da? Brzo, da. Ja imam, recimo, toliko je lepo, tako je nešto novo Liko i drugačije. Koliko je prilagođena deci današnjeg doba? Prilagođena je vrlo. Vrlo. I odraslima i deci. Da, mislim da će... Nije samo za decu. Apsolutno. Mislim da će roditeljima biti jako zabavno. Zato što je generalno rejting klasično, naratorski, znaš, bilo nekada davno, nego ima neki odnos. Jesi ranije radila nešto tako slično? Pa ovako naraciju čisto ne. Ne. Rađuješ sa operskim pevačima, sa Nevenom. Ipak je drugačija neka atmosfera nego kada pripremaš neke druge predstave. Da, predivno mi je bilo. Stvarno. Nešto je ona tu. Oni su stvarno svi fantastični. Stvarno. I toliko su lagani za saradnju. Da je meni bilo uživanje, stvarno. I baš su profesori... Ne kažu za operske pevače da su lagani za saradnju. Ali hvala ti na to. Ali ja sam imala sreće, očigledno. Očigledno si imala dobru ekipu. Da. A Nevena, koliko je negdje tebi bilo teško da... Tako da je ovo bio samo još jedan izazov. Ali smatram da je za decu, da izvoditi za decu vrlo posebno zato što su oni vrlo strogi. Tako je. A zanimljivo pitanje, kad Snežana uzima jabuku, ja mislim. Da. Mislim da će i to biti. Tako mi je žao što ima karata. Već sam poželjala da dođe. Ali u januar. U januaru ću, da. U januaru 20. i 21. isto dve dnevno u jedan. Marko Kostić, mislim, on debituje sutra sa Tamarom Ružić. Ne sutra, preko sutra sa Tamarom Ružić. Oni su u glavnim ulogama. Sutra igramo Stefan Živanović i ja. A u januaru će, mislim, plan je da... Pa jes, neke nove nijanse. Da, prilagođene deci. Da, sam isto volela bajke. Ja ne znam koliko deca danas tu priču. Zato vas pitan koliko je prilagođeno. Da. Pa, ja mislim da je to, bez obzira i na crtane filmove, i na igrice, i na sve, mislim da bajka im zauzima. Zaista, svi volimo. To nas veseli i to nas nekako... A kakvi su kostimi? Divni su, oni su stvarno onako raskošni, vizualno zanimljivi, šareni. I scenografija je fantastična. Divne ste, želim vam uspeh, želim vam da predstava oduševi decu, a ja verujem da hoće. I vidimo se mi negde ponovo u januaru pred sledeće izvođenje. Može. Hvala vam najlepše. Hvala. Hvala. Kao što znate, Jelena Pajić koja nas svakodnevno oduševljava svojim izvanrednim nastupom. Sada nam dolazi u goste sa svojim nesvakidašnjim bendom koji nosi naziv Rogati. Jelena i Rogati, izvolite. Povod danas što ste ovde sa nama. Da, ovo mora se zabeleži. Divan povod danas. Jeste. Pesma Dodir ljubavi. Dodir ljubavi. Danas u
tačno u podne u emisiji gde nam predstavljate vašu pesmu. Tako je, naravno. Imate neke prve reakcije? Pa ja ću reći, meni su dosta ljudi zvalo već sad i da se raspituju. Ne mogu da postignem sve, izvinila sam se svima, tako da posleću. Nisam još čula, kakva je ta pesma Dodir ljubavi? Jako lepa. Nešto šta ti kažeš? Pa to je onako jedna onako numera u kojoj nose onako rogati neki naš sound. Da. Da. Branko, ja sam čula da je bilo nekih uzbuđenja vezano za snimanje spota koji ćemo videti danas. Nešto se tu dešavalo. Šta je bilo? Bilo je kako nije. Bilo, bilo je. Hoćeš ja da izbrži. Bože, bolje ti izbrži. Znači se sad Bane, neće se naš drug Bane Tomašević naljutiti. Bane Tomašević je trebao da bude u spotu. Tri dana pred početak. U poslednjem trenutku naš, naš dobar drug, kako si ti rekao, očekivana sila koja tako se iznenada pojavljuje i rešava i rešila stvari. Da, naravno, tu je bila i naša kolegina, drugarica, glumica Nina, Nikolina Vujević. Nina. Toga, samo ja da naglasim, izvinjam se da je Ozren ipak pravi maneken, tako da u tom spotu sve bilo kako. Telefonu, drži 50 pesama. I prebukirala je memoriju, briše slike dece da bi držala te pesme, a neće da uopšte dozvolila da Dodir ljubavi izađe u etar. Njih dvoje, ali bukvalno oni su me onako, Šone malo više insistirao, daj pošalje to da čujemo, pa to prosto kao ja to usnimim i ostavim, tako i to tako stoji. Pa ne znam. Mislim da kaže, ja sam blizanac u horoskopu. Mislim da je Jeleni samo fale u kolegijalnom smislu jedan Dodir. Za saradnju? Kako? Pa znate kako, blizanci su fantastični za saradnju. Inače, to su najveće zvijezde, su blizanci za Avko Čolić, pa onda je. Da ne nabravam sad, Vlada Gergije. Nova pesma, novi album. Mi smo hteli da bolje upoznamo Jelenu Pajić, da mi vidimo ko to tamo peva. I evo sa čim se vratio. Gotovo je sad. O, iznenađenje. Vraćamo se nazad, gledate Jedan dobar dan. Povodom Međunarodnog dana stradanja Roma u Drugom svetskom ratu, rekvijem za Auschwitz biće izveden sutra na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Sa nama danas istaknuti muzički solisti Višnja Radosav i Ermin Ašćerić. Došli. Dobar dan. Evo ovako, odmah da krenemo. Dakle, Romska filharmonija iz Frankfurta je već rad, jel tako? Tako je. I kakvi su utisci? Mi smo, evo sad između proba, ovih dana se već onako užurbano spremamo da sve to pripremimo, da nezadovoljstvom pripremamo, tako da mislim da će publika zaista biti puna utisak. Šta mislite koliko projekta negde doprinose kvalitetnijem razumevanju onoga što se desilo u holokaustu i sećanje na holokaust, na žrtve holokausta? Pa mislim da s obzirom i podpomažu i publika će biti u svakom slučaju vrlo onako da kažem, pod utiscima i na zadovoljstvo da sarađujem sa svima. Koliko muzičara učestvuje? Veliki je broj ljudi koji učestvuje, je li tako je muzičara koji učestvuje u ovom? Jeste, da, u ovom projektu Ministarstva odbrane Stanislav Binički i eto, nas četvoro solista, tu je sopran Natko Andrić, pored eto nas. Šta mislite, kako će publika da... Znate kako, evo ja mogu da kažem kako sam se ja osjećala kad sam prvi put pogledala video snimak sa ovog koncerta. I... Danas došli, prenos je na RTS3, je li tako? Je. Sutra veče. Sutra u pola osam, u 19.30 na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Hvala vam najlepše na... Hvala vama. Hvala vam. A kakva osjećanja u nama budi dolazak nove godine? Sve oko vas svetlucka, izgleda tako bajkovito i neka standardna očekivanja su da smo dobro raspoloženi. Ali da li je zaista tako? Razgovaramo sa psihološkinjom Marijom Petrović. Evo Marija, dakle, nova godina je euforija. Kako se osjećamo ovih dana? Pa kako postoje neki ljudi kojima su praznici teži nego neki drugi dani. Međutim, mislim, sad opet kažem, individualno je sve, očekivanja su jedno, realnost je drugo. Zašto imamo nekad ta osjećanja tu? Praznici, prosto teško je da planirajte realistično, planirajte sitno, delite svoje velike ciljeve na neke sitnije i evaluirajte konstantno ono što ste do sad uradili. A koja je ta imena? Hvala vam najljepše na svim ovim savjetima. Hvala i vama na pozivu.